Osim druženja, sportskih i zabavnih sadržaja, Miholjski susreti sela koji su ove godine održani u selu Temska okupili su takmičare koji su pripremali tradicionalna staroplaninska jela. Manifestaciju je podržalo Ministarstvo za brigu o selu, Gradska uprava Pirot i Savet mesne zajednice sela Temska. Ukusi koje oni stvaraju prevazilaze granice, a svedočenje tome jesu i mnogi gosti iz mnogih krajeva sveta koji su danas ovde, što zbog ovog festivala, to je zbog festivala kratkometražnog filma koji se održava ovde u Temskoj. Želim još jednom i njih da pozdravim, znam da su ovde od Japana, Češke, Nemačke, Francuske, Italije i tako dalje. Sa druge strane, želim da se zahvalim mesnoj zajednici koja je istakla zahtev prema gradu Pirotu da se festival staroplaninskih jela i ove godine ponovo oživi. Ali ono što želim da vam poručim jeste da ćemo mi održati ovaj festival na raznorazne načine. U Temskoj kad dođem kažem da imamo dva velika projekta. Jedan je pri kraju, to je onaj trg, kako ga temštani zovu, trg slobodnih reka kod Dobrune, a za neku godinu, Bože zdravlje, da se vidimo ovde, da ovu školu rekonstruišemo, da napravimo ozbiljan turistički objekat koji će služiti. Meni je ta zadovoljstvo bilo da budem jedan samo mali deo tima i koristim priliku da se zahvalim timu koji je učestvovao u pripremi ove manifestacije danas. Hteo bih da se zahvalim gradu Pirotu, gradskom veću i gradonačelniku, a posebno bih se zahvalio Ministarstvu za brigu o selu koje je izdvojilo dobar deo i dosta sredstava za ovu manifestaciju. Što se tiče učesnika i takmičara danas, ja im se od srca zahvaljujem i za mene lično svi su oni pobedili. Hvala lepo. Zahvaljujem se svim mesnim zajednicama koje su učestvovale i dale doprinos da ova manifestacija bude masovljena. Normalno mi će da im se razdužujem, već smo imali pozive iz Pakušticu. Želim da kažem da festival staroplaninskih jela, i sami znate da je prekinut zbog pandemije koja je zahvatila čitav svet. Mi pokušavamo ovom manifestacijom da to na neki način promovišemo za do godine, da najavimo da će biti festival staroplaninskih jela pod istim datumima i u isto vreme, tako da do godine bih želeo da dođete svi i date doprinos koliko god budete mogli. Učesnici manifestacije i takmičari zadovoljni su organizacijom. Prethodni festival je se održao pre korone i ovo mu dođe neko osveženje posle toga. Posećenost je odlična. Ja za sebe mogu da kažem da imamo goste čak i iz inostranstva. Tu su nam i studenti, tu su nam i studenti sa dramskih umetnosti. U asortiman imamo smeštaj. Pored smeštaja našim gostima isključivo nudimo staroplaninska jela i po tome smo poznati. Što se tiče današnjeg festivala, znači ima nas na štandu gde nudimo jela i u pozadini ovde gde se nude palačinke. Danas na ovoj manifestaciji predstavljamo svoje proizvode. Tu su naš najpoznatiji proizvod roštiljska kobasica, staroplaninska kobasica, staroplaninska sušenica i nešto novo imamo kao u proizvodnji. To je počeva kao roštilj pljeskavica pa ćemo da i to plasiramo se. To je kao promo nešto danas. Što se mene tiče, ja već godinama učestvujem. Znači, ranije kad je bilo festival staroplaninskih jela, učestvovao sam nekoliko puta. Tako da, ovo je sad u okviru Miholjdanskih susreta, tako da mislim da je manifestacija uspela i da je dobro prošla. Učestvovao sam i u Miholjdanskim susretima u Malom Jovanovcu i u Dojkincima. Tako da, što se tiče novih Miholjdanskih susreta, mislim da je dobro prošlo, a što se tiče stare manifestacije, staroplaninska jela, i tu smo dobro prošli što se tiče toga. Da čujemo sada zašto baš naziv Zavojsko jezero, sasvim prirodno Zavojsko jezero. Pa to je nova mesna zajednica organizovana, znači to je mesna zajednica Zavojsko jezero, pošto obitavaju sela sa malim brojem stanovnika i onda je oformljena jedna mesna zajednica, a ja sam tamo igram slučaja sa vikendicom i onda učestvujemo u svakim manifestacijima. Sad ćemo da imamo manifestaciju u Pakleštici 27. pa onda 2. avgusta isto u Pakleštici
oni imaju seosku slavu i tako da ćemo biti tamo prisutni, a izvolite i vi dođite da nas posetite. Šta ste danas pripremali? Danas je išao, znači, jagnjeća čorbica, znači, kao jelo na kotliću, a drugo jelo je bio gulaš, kao takmičarsko danje. Ali, doručak, kolega će da kaže šta. Mi smo za doručak imali kačamak i ovčenik. Krivo mi što nisam ranije učestvovala, ali evo, pripremila sam banicu i kolač za takmičenje. Da li očekujete neku od nagrada? Pa, za prvi put ne očekujem, bitno mi je da učestvujem i da se družimo i razmene iskustava. Ne očekujem nagradu, pošto je prvi put, još nemam iskustva. Koliko su značajne ovakve manifestacije za razvoj i turizma, za samodruženje, za promociju sela i konkretno sada Stare planine? Pa mislim da su jako značajna i mislim da baš treba ovakve manifestacije da bude što više, jer se ljudi razmene iskustva, promoviše se i da neke jela koje na tradicionalan način se pripremaju i ovaj... Mislim, evo ja promovišem svoju vilu u selu i turizam i tako da mislim da treba da budu češće takve manifestacije. Premamo kotlić junetina, isto juneće meso i spremamo roštilj, sveža roštiljska kvasica i pljeskavica mali. Jer prvi put učestvujete na manifestaciji? Prvi put, da. Koliko su važne ovakve manifestacije za promociju turizma, samog sela, Pirota? Značajno da se promovišu naši proizvodi, staroplanjski proizvodi. U pripremi najboljeg kotlića takmičilo se 20 ekipa. Prema oceni stručnog žirije, najbolji kotlić pripremila je ekipa Gradskog odbora Pokreta obnove Kraljevine Srbije Pirot i zauzela prvo mesto. Na drugom mestu je mesna zajednica Izvor, a na trećem ekipa distribucije Pirot. Prvo mesto na ovogodišnjim Miholjskim susretima sela za najbolji gulaš, bilo je dosta ekipa, ipak ste uspeli da ostvarite ono što su svi priželjkivali, a to je upravo to prvo mesto. U čemu je tajna vašeg najboljeg pripremljenog gulaša i da li prvi put učestvujete? Prvi put učestvujem i tajna je ljubav prema hrani, ništa više. Šta je tajna dobrog i najboljeg gulaša? Ljubav prema hrani, ništa više. Koliko ste se vremena pripremali za samu manifestaciju? Sat vremena. Koliko je značajna ova nagrada i ovaj prvi pehar najveći? Pa nismo se nadali, ali dobro smo prošli. Prvo mesto u kategoriji pripreme banice sa livatskim zeljem osvojila je Marica Radovanović sa ekipom Izvorsko zrno. Drugoplasirana je Suzana Bošković, a treće mesto je pripalo Zorici Stefanović. Najbolji staroplanjski kolač pripremila je Marina Dimitrijević. Drugo mesto je i u ovoj kategoriji osvojila Suzana Bošković, dok je treće mesto zauzeo Nikola Veljić. Najlepši štand na Miholjskim susretima imala je Suzana Bošković. Zbog jake kiše koja je pala u Temskoj nije održan planiran koncert, ali iz mesne zajednice poručuju da će tokom celog leta biti brojnih aktivnosti u selu i pozivaju zainteresovane da posete jedno od najlepših staroplanjskih sela i uživaju u lokalnoj gastronomiji i nesvakidašnjim prirodnim lepotama.